Sada će moj tata i moji stričevi da se klade čiji auto može da se otključa sa veće udaljenosti. Ja sam tata i ovo je moj autić ovdje. I ja sam ubeđen da ću ja da pobedim. A da vidimo šta može. Ćao, ja sam Vlado, ovo je moj auto ovdje. Ja sam izuzetno samouveren i verujem u pobedu. I šta dalje da vam kažem? Evo, možete nastaviti. Ja sam Dragan, ovo je moj auto, inače sam Čiko i pobedio sam u startu. Ajmo sad. Od mosta prvo gađa. Da. Otključao, bravo. Moj tata je otključao auto. Sada, ja. Otključao. Što? I da vidimo moj stric. Otključao se, da. Ništa? Ne! Tata je izgubio. Tata je izgubio. Jel otključao? Nije? Ništa ne provedaš. Ne! Tata je izgubio. Nažalost imamo jednog manje. Ostalo je dvoje. Bože, pomozi. Otključao se. Idemo, u igri smo. Vidimo. Vlado pobedi. Imamo pobednika, dami i gospodo. Idemo. Koliko metara? Idemo. Hoćeš da povećaš udaljenost? Ne, hoću još da idem dalje, da vidim koliko može. Olja, Da, zaključaj. može. Ajmo sad da vidim. Jel može? Uspela je. A? I tebi? Sa drugim ključ. Stvarno? Ne mogu meni zaklanja, onda drvo, 100%. Hoćeš da pomerim? Pa možda je i tati. Ženin ključ. Da, to je moja mama. Kad žena da ključ, sad mora da proradi ključ. Sad ćemo da vidimo. Nije kraj! I dalje traje finale. Jeste vidjeli, a? Uspeo je tata. Tako da i dalje imamo troje igrača. Ćao svima. Mislio sam da sam pobedio, ali nisam, ne predaju Još se. se bori, Još se bore. Daj sad. Je li uspelo? Da budemo svi zaklonjeni. Staviš ovako na glavu. Jel svija tamo? Uspeo sam. Uspeo sam ja. Olja, zaključaj! Hvala! Gledajte Draganov. I? Svija je ovo. I dalje imamo tri igrača. Kome? Zašto? Sija moj. Uključi alarm. Možda kad je ona stvarno zaklanja. Dalje rade sa čet. Ja mi ne može, ja sam ispao. Tata opet ispao. Za 20 metara, a? Sa boljim ključem. A ne brini, dobar si. Ostalo je dvoje. Moj tata je ispao. Ne gledaju tamo. Srbija. Probaj na glavu. Stavi ovako. Neće. Da dir. Ništa, Čiča je pobedio. Sad. Nastavlja se. Otključao je. I dalje smo u igri, Ne pokušavajte ovo kod kuće. Gledaj sad. Jeste. Kako je? Yes.
Može? Stavi ovako pored glave. Možeš da mi čestitaš. Uspeo sam! Idemo dalje! Idemo dalje, idemo! Ozbiljno sam uspeo! Ja sam 50. put. Čekaj da se ja pomerim. Računa se i to! A? Slobodno u svom luku. Malo i stresno, da? Bata Gago ne uspeva da otključa svoj automobil. Ostaje napeto. Veliko finale je u toku, dame i gospodo. Ali ne. Pa to sad razmišljam da postavimo automobile gore. Dobro, ako premašiš to, znači to je to. Pa znam. Uspeo sam. Evo odavde. Ajde. Probaj. Da, igra. Pomerio Jel sam ste neko. oba dvoje i dalje u finalu? Idemo i dalje. Ja sam u prednosti u ovom trenutku. Ako on ne uspe da uključa svoj automobil, ja sam pobedio. Ako uspe, i dalje smo u igri. Ostanite sa nama da vidite ovo grand finale. Ljudi, izgleda da sam pobedio. Sad ćemo vidjeti šta kaže žiri. Idemo da vidimo. A Kristina želi da znaš šta kaže žiri. Da. A u ovom trenutku ja sam pobedio. Hvala. Bravo. Gdje je moj trofej? Dobro, šta kaže žiri? Jel ovo zaključujemo kao konačno ili igramo paraž? A može i Lazo. To je to. Ništa, to je to. Ja sam pobedio. Hvala vam što ste gledali. Kristina, YouTube kanal. Mi smo cool, vi ste cool. Like, share, subscribe. Mnogo bitno stvar. Ako želite i dalje ovakvih cool snimaka. Ćao.